Ono što je jako bitno za sve nas, nevezano da li ste žensko ili muško, to je ono kako kosu održavati tokom cele godine, nevezano za godišnje doba. U svakom slučaju, nevezano za godišnje doba, ono što prija i što svim tipovima kose godi jeste jedna, ako odaberete, hranjiva kolekcija za negu i čišćenje kose. Znači, ono se uglavnom sastoji od šampona, od neklasičnog regeneratora, već maske, koja se u stvari nanosi kao regenerator i, naravno, hranjivog preparata, da li u obliku pene ili nekog tečnog učvršćivača. Šta je jako bitno tu? Bitno je to da kada se spomene maska, to više ne podrazumeva varijantu koja se nekada radila i koja je podrazumevala određen jedan tretman i vreme. Sada je tehnologija toliko napredovala da vi sada sa jednom hranjivom maskom bukvalno minut do dva najviše držite od momenta kada je nanesete na kosu, raščešljate vašu kosu, znači ponašate se isto kao kada ste stavljali klasičan regenerator. Znači, ono što je najbitnije, hranjivi šampon, hranjiva maska i posle toga preparat da li u vidu pene ili nekog tečnog učvršćivača, koja do narednog i narednih dana kosi daje jednu vlažnost, naravno neizostavni, neizbežni je sjaj i naravno mekoća.